sam Jelena i danas opet gledamo te tetovaža failove, jer mi fali kontenta. Ako ste novi na mom kanalu, lupite taj subscribe da postanete član plemena i mi krećemo. Mi krećemo s klipom. Pričali ste mi kako volite moje kratke uvode. Žao mi je što se ovako čuje. Meni je mikrofon riknuo, tačnije nešto nije u redu s baterijama. Stvarno ne znam, moram da kupim nove. Nadam se da ćete izdržati ovo. Koji problem ovaj čovjek ima sa zaokruživanjem? Onda tipa kada radi test, onako zaokružuje u lancu. Inače, ja u životu nisam imala test gdje mogu samo da zaokružujem. E, ovo je neki naš čovjek, piše jebat sud. Jel se tako na ruskom kaže, pošto, ili možda čak naš, mislim stvarno onako, pozdrav za ovog brata. Ili ovaj umetnik ne zna da slika ili ovdje ima malo problem s kilažem. Nemojte se smijeti tome kako on crta, nemojte da mu se smijete, bila sam tu i meni je sve plutalo i sad pluta, tako da. Okej, ovo mi je low key cool. A stvarno, onako to je kada slikaš polaroidom i tek što izađe slika, realno, onako, pomalo mi je cool, samo što bih ja to stavila ovako malo tipa negdje, a ne ovoliku kod sketinu posred leđa, znaš, kao zašto? Ovdje se tačno vidi da je poenta slike bilo da ona bude gola, pošto i ruka ide ovako. Niko što je skrivila ruku, ono razumati, iščešila rame da ovo uradi. Ček, sad ću baš probati. Da se stavim u tu pozu. Noge mi ne vidite, ali verujte da su u tom položaju. U stvari ne mogu nikako biti u tom tačnom položaju. Opet trudit ćemo se. Ovako. A čak nema ni biceps ko ja! Nema ni biceps ko ja! Znači, ju! Ja sam znala da će izaći iz fokusa. A sam došla spremna. Ovo nije toliko loše, s ovom mi je to izgleda malo debelo. Ali kako možete da... Ovo vidite kao nešto strašno, ako dođe vam medo sa ovakim telom i mislim... By the way, ovo senčenje kao da je htjela da oboji zrake sunca, ne medu. Žao mi što kritikom crtanje, nije kao da ja znam brutalno da crtam, ali bolje od ovog da. Ne vidim zašto te uvijek imaju potrebu da na vratu stave najgluplje moguće da te ovažu. Stvarno ne vidim vrat, samo zato što ti kosa prekriva ne znači smići vidjeti. Iskreno volim ja pčelicu Maju pa je nastavljam ovdje. Nastavljam je tu. Ok, ova slika mi je low key cool, ali mi nije onako zapreko cijelih leđa što je o... Ja, ne, on je utripovan DJ, jo ne, takvi su najgori. Stvarno nemoj molim te biti taj lik. Ovaj čovjek baš mnogo voli Nike, nadam se da su mu dobre pare platili da ovo istetoviram. Ako nisu, dečko, mogo si mnogo da tražiš, Znate da ima, postoje ljudi koji bukvalno dobijaju pare time što nose tetovažu nečijeg brenda na faci, ali najozbiljnije, stvarno. Ne znam, se učili smo na engleskom. Onako, nije najgora tetovaža, ali ono zamisli tipa Nike bankrotira za par godine i onako u svojoj 84. godini moraš da objašnjavaš svojim unucima šta si radio. Don't mess with pizza. Kao, nemoj da se šališ sa pizzom. Zašto to samo ime služi za sprdanje? Mislim, o čemu pričaš, onako? I ne vidim zašto ljudi toliko obožavaju. Zašto je pizza onako najbolja hrana ikada? Zašto svi pominju stalno pizzu? Ja obožavam pizzu sa... Ovo sve zvuči pogrešno. Nije neka onaka ultimate hrana. Znam da se ređaju pizza, hamburger, pomfrit i chicken nuggets. To onako... Duše da, kod nas je pljeskavica i burek. I sarma. Dobro, razumemo onda. Onda razumem. Izgleda da svaka država ima neke svoje tri svete hrane. A samo zašto je ovo moralo da bude u obliku Texasa, meni nije jasno. Je li to preko cijelih leđa? Ja sam mislila da to je samo ruka, ja mislim da je preko cijelih leđa. No, Mr. Cool Ice, znači gospodin Cool Led. Je li to neki band, neka grupa, nešto? Ja za ovo ne znam. Volim što je ovaj kosor, u stvari moj vegeti mood. Odavde kao, imam neki trač, reci, imam hranu, daj. Evo ti ga snimpa, da vidim, a bukvalno ja. I zašto ima male kosture na šakama? Ja sam mislila da je ovo dete. Ovo mi je tako izgledalo, sad kažem jadno dete, ne znam zašto. Ali znam kao tako neko malo dete, u stvari ja mislim nije o poremeći. Ok, mislim da ovaj čovjek bolestan, jako se osjećam loše da mu se sme. Je li ovo delfin? Ne, nemojte ovo pokazivati čudi, ja ću biti kriva što ću ovako pisati o delfine. Zato što je vidio ovdje inspiraciju, ne, nemojte ovo pokazivati čudi, molim vas. Ali ona sladoledu piše brr, brrrrrr, ja ne mogu, meni je toliko smiješno, vidim koje što je to važi cima, ne vidim šta piše, bitch piše gore.
Okej, demonetizovana sam. I ovo su neke sve izbledile, nikakve tetovaže. A najjača mora da mu bude na faci, onako posred face, joj, užas. Kako on objasni ovo svojim roditeljima? Šta ti znači ta tetovaža? Jeo mi se sladoled. Sve što piše brrrr, jer je hladan. Zašto munješ i kaj mi sladila, da to neka stvar nije jedna objašnjena ovdje. Nadam se da ovo nije stalan make-up, ali vrlo moguće da jeste. I volim što ima ovdje zvezdice. I najgora stvar kod ovoga, što nije isblendovala. Nije blendirala. Znači, to je najgora stvar. Joj, ovo je gadno, ali jako cool u stvari, ali jako gadno i sad ne boli. Gledajte ovu sliku. Samo je gledate, jeste sam subscribe-ovali i molim vas nemoj tako niste, znači da ste pravi član plemena. Ovo licko je cool, ali odvratno. Monster, ali zašto se ljudi toliko lože na to piće, zašto je taj brand toliko cool? Ja stvarno ne vidim razlog. Fora što mu nije bilo dosta da udiste to vjera taj znak, nego morao i preko čela. Ali ta kresta, kosu bar možeš promijeniti čovjek. Je li ovo Snuki? Zašto meni ovo liči na Snuki i zašto joj je oko udareno? Ovo je bolesno. Ovaj čovjek je psihopata. Dalje, jel to treba da je njen dedo? On je dozvolio njoj da ovdje stetovira njegov portret i to ovako gadan. Zamisli, ostavite posle ovoga. Mislim, iskreno da to meni neko radi ostavila bi ga zato što tipa psihopata. Užasno, još tako crno i tamno, stvarno, nemam, ja sam završila s internetom danas. Ide malo u shopping da se provede, nek bude malo lakše, ne mogu više, apsolutno ne mogu. Nadam se da vam se svidio ovaj klip i da se niste unsubovali. Ako vam se svidio i želite još ovakvih klipova, ne zaboravite da lupite taj subscribe. Da, imate moj Instagram ako želite na kraju klipa i da, mislim u sljedećem klipu.